Genijalni pronalazač Nikola Tesla jedan je od najplodnijih i najkreativnijih umova koje je čovečanstvo ikada imalo. Radio je na svojim velikim projektima do samog kraja života i bio je veoma energičan i fokusiran. Deo odgovora na pitanja o stanju duha i tela, koja su dostigla nadljudski nivo sposobnosti i svežine, nalazi se u intervju koji je tada 77-godišnji Tesla dao 1933. godine. On je otkrio da svoju snagu i vitalnost u starosti duguje činjenici da je u mladosti živeo život bez poroka. Stanje našeg tela i duha u starosti je potpuno svedočanstvo kako smo proveli mladost. Tajna moje snage i vitalnosti i danas leži u tome što sam u mladosti, da tako kažem, živeo život bez poroka, rekao je tada Nikola Tesla. Smatram da treba mnogo da vežbate. Svaki dan pešačim 13 do 16 km i nikada ne uzimam taksi ili drugo prevozno sredstvo kada imam vremena da iskoristim snagu nogu. Takođe vežbam i kupam se svaki dan, jer mislim da je veoma važno koristiti toplu kupku, nakon čega se dugo tuširam hladnom vodom, rekao je Tesla. Veliki pronalazač je bio poznat po svojoj strogoj disciplini. Ne želim nikakav odmor, nikakav prestanak teškog rada. Kada bi ljudi birali posao po svom temperamentu, ukupna količina sreće na zemlji bila bi nemerljivo veća, istakao je on. Tesla je verovao da bi ljudi mogli značajno da produže trajanje svog života ako bi se potrudili. Mnogi su tužni i depresivni zbog kratkoće života. Kakva je svrha pokušavati bilo šta, pitaju se. Život je prekratak, ne možemo da živimo dovoljno dugo da završimo svoje poduhvate. Ljudi bi mogli mnogo da produže svoje živote ako bi učinili toliko toga što im utire put do prerane smrti, rekao je on. Tesla je upozorio da je ishrana kriva za kratak životni vek. Pre svega mi jedemo previše. Ali to smo čuli već toliko puta. I jedemo pogrešnu hranu i pijemo pogrešnu tečnost. Najštetnije je prejedanje i nedostatak vežbanja što stvara toksično stanje u telu i onemogućava oslobađanje od nagomilanih otrova, smatra on. Tesla je rekao da je kiselost organizma naš najveći neprijatelj u starosti. Zašto preopteretiti telo koje nas služi? Jedem 2 puta dnevno i izbegavam sve namirnice koje stvaraju kiselinu. Većina ljudi jede previše mahunarki koje sadrže mokraćnu kiselinu. Iako je riblje meso dobro za mozak, ono stvara veoma jaku kiselu reakciju zbog velike količine fosfora, organizam je naš najveći neprijatelj u starosti, upozorio je on. Izbegavam sve stimulanse, gotovo potpuno izbegavam meso. Uveren sam da će za manje od 1 veka kafa, čaj i cigarete izaći iz mode. Alkohol će međutim i dalje biti u upotrebi, dodao je on. Tesla je malo spavao, a tvrdio je da potiče iz porodice dugovečnih ljudi koji su poznati po tome što ne spavaju mnogo. Spavam, retko spavam. Potičem iz porodice dugovečnih ljudi koji su poznati po tome što ne spavaju mnogo. Nadam se da ću dostići rekord svojih predaka i živjeti bar 100 godina. Nedostatak sna me ne brine. Ponekad odspavam i po sat vremena, otkrio je. Ponekad, međutim, svakih par meseci spavam 4 do 5 sati. Onda se probudim potpuno napunjen energijom kao baterija. Posle takve noći ništa me ne može zaustaviti. Tada osjetim ogromnu snagu. Nema sumnje da je san obnavljujući, životvorni, da povećava energiju. S druge strane, ne verujem da je to potrebno za nečije zdravlje, pogotovo ako je to neko ko po navici malo spava, objasnio je on.